Wakey, wakey, it's time for school. Wake up, it's time for school. We have to go to school. Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo... Vlogmaš time! Znaš se ljudi kad pitali zašto Vlogmaš time postoji? To jest nije Vlogmaš, kako ostali do... Vlogmas. Znate zašto se snima Vlogmas, zašto ljudi se snime mjesec dana svaki dan? Zašto u novembru i decembru se najviše prodaje stvari, inače, svuda u životu. Svuda u svijetu. Kreatori tada idu reklame, tada idu sponzorstva sa zezancije. Mnogo si motivisan za snimanje. I zato ljudi uglavnom dok je decembar i taj period snimaju ko ludi. Pogodite šta? Mi ne snimamo zbog para. Mi snimamo zašto volimo ovo. Zato Vlogmas time počinjemo prvi kada još reklame nisu najveće. Šta mislite, koliko ja volim ovaj Vlogmas? Toliko ga volim da nije ni svanalo. Pogledajte ovo. Mrak. Vlogmas time, nered u stanu. Vlogmas time, gledaj što je hlad uradio sinoć. Vlogmas time. Iznenađenje za mene, u 6 ujutru, što si ti nisi razbudila? Aj, sedi. Vlogmas iznenađenje. Možeš? Znači ja sam bio kod Joce TF, brate. Možda kaš rokam, brate, pre pucanja. Vlogmas time! Užasno iznenađenje, Goco, užasno iznenađenje. Vlogmas care! Vlogmas care! Vlogmas care kojeg ne hranimo pa jede kulfete. Prethodni period života je bio ono, ludnica. I bilo je sve ono neisplanirano i totalno smo izgubili ritam života. I sad se polako vraćam. I to je ovaj Vlogmas. Ovo je sam naš normalan život. Vlogmas time! Kad se šetam rano ujutru, sve ljude koje vidim tačno vidim da su sada budim sam zašto moraju. Mislim, jedin ne budala koliko ono. Ajde, ustavim šest. Pogledajte ovu mašinu. God damn, bro. Koji je tvoj razlog, Goco, da stalno želiš da kupiš džipa? Stalno gledam džipa na internetu i igram Cyberpunk. Nije što izašao Cyberpunk? Nije! Cyberpunk, gdje si? Koliko sad imamo hlada dugo? Pola godine? Koji su utisci posle pola godine? 9-10. Kako bi cijena hlada sada? 1-10. Uzve kost i ne iza zruži s nama. Misija, uhvati hlada. Znači, ne mogu ga uhvati drugi kjer, ne znači će on. Svi će ti šeteš kidre, kad će naslov klipa na glipsi napisao si potrošiš 300.000. Evo, ljudi, išao sam u ženik, testirao sam ovaj telefon, tako sam vlog snimao s telefonom. Meni je auto crko, to je bilo jedno predivno iskustvo. Pogledajte ga, uživajte, a mi se vidimo kad se vratimo. Znači, toliko mi je nerealno dobra stabilizacija. Kad ovako polako vrlo vam pomera kadar. Prednja kamera isto dobro mogu vam reći. Ovako gledam sebe, izgleda kao gledam uvijek sa strane. Šta vi više preferirate kada youtuberi koje pratite gledaju u kameru i kad gledaju u sebe na ekranu. I sedem ja da upalim kola i neće kola se upale. Ludnicam. I sad prepostavljam da je ulje. Ali ajde vidimo. Ne znam zašto je ovo ovako okolo. Mon list. Au, brate, piše da imam ulja. To da imam do vrha. Aj, al nije ulje. Šta je onda ako nije ulje? Ču da sad radi. Je, ugasio se. Au, brate. Problem ne vuče gorivo, kao sam što zapušilo, ne znam nije šta.
bio na servisu, ja sam ga vozio fino, nisam ništa divljao, ima ulja, sve što je moje sam mogao da odradim, dobro sam odradio. Zašto auto opet ne radi? Tužan sam, ne zbog auta, nek što ja hoću da radim. Zaglavio se u žediku, što nije tako loše, u stvari super je, ali nisam ponao laptop i ne mogu da radim. Malo droni po prvoj raspoloženju. Kaj se odjavim za ovaj dan? Danas sam definitivno više nasmijen, ali od muke. Nastavio se naravno problemi sa autom. Ovo je majstor, imam da snim reklamu za džabe. Tako su mi dobro odradili posao. Pogledajte, ovo je Andrak. Znači stoji neki tu izmišljen šaraf. Znači pogledajte, ni za što nije pričao, što tamo tako stoji šaraf. Gledam, tu iza mi nisu stavio šaraf i tu isto. Pogledajte, sve se mrda. Bio mi je lokalni majstor i on mi je gledao i P1-34, P1-33, to. Mislim ću morati sada da šlepam auto u susedno selo gdje je taj servis za Citroen. Samo se nadam da neki malo, neka znaci, neki kabel malo zapeku ili nešto se zezalo na brzaka, da to može se riješi. Halo, ja rekao da vam se javim, rekao sad ću me zvat prije dva, rekao 2:10 pa da vidim šta se dešava. Da. Aha. A danas nema šanse da ovo. Ajde, hvala, zdravo. Tek sutra u 10. I evo mene s propalom frizurom, završio sam u B i evo ljudi. A za nekoliko dana već ide nazad. Upadaj pa će me obaciti do ženika. Nastaje se muka sa autom, evo sada idemo, već me odbacio do željnika. Ja više ne znam šta još možda se uleniti kolima, ali sad baš jedna čekam da pričam sa njim šta će mi reći. Ovo je prvi put, a? Prvi put na autoputu. Sam je majster, poslan kog treba da vam platim, 70.000. Ja sam pukao 300.000 buraz na kola. Što lijepo, ovaj auto, najskuplji ko Bentley. Uj, s prve bok. Na zub pali. Ništa, iskoristit ću ovo kao dobru stvar. Imam 2 sata, sad ću razmišljati o tome kako ovo stvar je dobra stvar u mom životu i što ja mogu izvučim iz ovoga. Zašto? Toliko je lako biti negativan da ono, ne izgubim negativan. Znači, hoću da brate da vidim dobro u ovome i hoću brate da... Sad ću da radim, znači sad neću odmarati ni sekunde. Idem sad da radim dok ne pregorim. Wow, vratili smo se. Idemo ljudi u stanu pazu, imamo neke obaveze. I vidjeti sa nama. I nećete verovati ko zna šta će tamo se desi. Ja sam siguran da će se desiti 3 stvari u koje nećemo moći da verujemo. Pre stare pazume, mora se ide Panceroti. Pancerota! Napišite dole u komentarima da li se kaže Panceroti ili Pancerota. I ako bude bilo 10.000 komentara, jedan nedlje dana Panceroti. Why you always in the mood? Kako idemo sad, imamo kako nas sviđa stara pazuma. Do duši nije neko vrijeme, pada kiša, oblačno. Ali idemo. E, puši se auto. Nema žest. Ili sparao, šta je to? Ne. Ne. Nešto, auto se osti miris goriva, bre. Osti se miris. Oh. Smrdi za gorila bop. Ne, htio se dimi nešto, brate. Mislim da će da izađe duh i da će nam dati 3 želje. Jedna ti želja će biti da zapalim ovaj auto. Ja znam. Idem usput i razmišljam kao... Ovo bilo smiješno kao sad, ovo je auto, to vam kako je tamo crko auto prije 2 nedelje. Ovo je klip o tome. Ovo je klip o tome kako je crko auto prije 2 nedelje, kao koliko bilo smiješno kao sad nam opet crkne, kao nastavlja se priča. Guess what, dimi si smrdljeno gorivo. Znači, ovaj auto je cursed. I pre 5 minuta osim kao miris
benzina, goriva. Ma, dizel sam mislio, dizela. I šta ti je rekao majster, šta je sada? Ništa, velike, ja. Bukom pitan ga, šta da radim? I šta sad ja radim? Dobro. Ovo ga šibaju odmah. Ma ne, ja nisam znala da ono, ja sam mislila kao trčana buska od žure. Da. What? Sada sam se šokirao, brat. Mislim da nismo snimali. Trči neki momak, nosi torbe. Trči žene iza njih. Nešto je vika kao, treba, ja sam isto skonto trčena buskala za ustavlja bus. Nije meni vikala za ustavi lika, brate. To je zdere, ukrao mi je torbu nešto. On kaže, požurite, požurite, ja mislim trčena bus. Otri su ga drugi ljudi i policija izlazi, kao mu je policajac, zveknu šamarčinu. Baš je ovaj svež vibe u Staroj Pazovi. Mislim, vratiti ovaj prelim, ne? Wow, majstor koji je uzao samo 500 dinara! Nemoguće. Nešto mi se otkačilo. Rekao je da sam duže vozio, možda bi se mi se zapala kola. Usam moram da promijem naslov. 300.000 i 500 dinara. Zapalila se kola. Nisi zapala, nemoj, neću da baksuziram, propađe se stvarno. Sve se fino dešava u ovoj Staroj Pazovi. Ajde god se mi spreslimo, živimo ovde. Ajde, ajmo, živimo u Staroj Pazovi. Pišite u komentarima ako neko je staro, a neće se ništa vidjeti od ovih pancerota. Ne, ovdje ništa pisati. Stigli smo na Ciglana Stara Pazova. Moje ove zine mogu, crko ti auto, peti put. Lepa bara. Za stujku kupa, ne verujem. Shvatio sam da bara nije toliko zanimljiva pa se moraš da uranj glupa, ali bude bar nešto zanimljivo. Niš ludnice, brate. Ima klupe od paleta. Prdno. Lopta, osti mir izgorio. Ne, on je prdno. Aha, da. Postoji jedna ironija ili sarkazam, ne znam šta je. Ajde, kaži pa će reći šta je. Pojavilo se ulje, onako, žuto. Laž. Nije se ono koje prestalo. Nije. Šta se? Moj munčino je jedna, ubit ću se sada. Pojavilo se ulje žuto. Šta ga na ovom autu piše tekst, nemaš ono kao ulje. A ja sam to bila ovako kod mjesića. E, pošto nas majster nije odrao s parama, odlučili smo da idemo u shopping centar. I sve što budemo potrošili, dodat ćemo trošak majstor da je on kriv. Ja ću ovdje zaboraviti, ja ne volim shopping. Probirljiv sam sa stilom, jedna kad nađem nešto mi se sviđa, nema moj broj. Boca, popust 90%, svi njeni brojevi. Odlično, Goca je sretna. Ništa, brat, ja ništa nisam kupio. Why always in the mood? Why always in the mood? Crko ti auto, ne još brohoj. Inače, ovaj klip će skroz biti, ceo klip će biti ono in the mood. Pola klipa je ono kvari mi se auto i druga polovina nema kupi sebi stvari. Kao depressing vlogs with Dario Kesegi.